nišavo moja reko, zar je ljubi drugi neko? Ovo su stihovi i refrena nove pesme koja je izašla u produkciji muzičkog studija Buda iz Pirota. Vokalni solista Vladimir Stojanović okupio ekipu starih saradnika kako bi napravio svojevrsnu himnu Pirota. Jedna nova pesma, Oj nišavo moja reko, u saradnji sa muzičkim studijom Buda, Nikolom Kitanovićem, tekstopiscem Aleksandrom Madićem i muziku je pisao Dejan Živanović iz Bratunca. Jedna nova pesma što se tiče Pirota, lokal patriotizma, gde govorimo o našoj reci, o Niševi, pesmi i reci Piroćanaca i Nišlija, reka pored koje su se zaljubili mnogi, doživjeli mnoga razočarenja, nove muzičke emocije i tako, eto, to smo uradili da bi bio kao neki poklon Piroćancima. Nišava Kej su večita inspiracija za sve umetnike iz Pirota. Aleksandar Madić se bavi fotografijom, piše poeziju, kratke priče. Tekst koji je napisao za ovu pesmu je njegov prvi izlet u svet muzike. To je bilo neka šetnja Kejom, sećanje na neka davna, mnogo srećnija vremena. Bilo je prazan onaj koš gde sam odrastao pored tehničke škole, potom tereni, teniski, i onda sam ugledao jedan par starijih ljudi koji, prosto nije tu bilo nekih prejakih reči, ali sam shvatio da su nekad ranije bili nešto, da između njih postojala ljubav, i njegov pogled od 1000 reči koji je bio bukvalno zacementiran, pa 3 ili 4 minuta sigurno me je naterao da sam došao kući, stavio na papir i bukvalno je za 15 minuta s to sve bilo gotovo. S pesmom sjajno se uklapa i spot koji su uradili Stefan Ćirić i Aleksa Cakić. Stojanović ističe da ovo poklon kompletnog tima svim onima kojima su Pirot, Nišav i Kej u srcu. Sve ovo radimo da jednog dana bi rekli nije bilo uzalud. I da poklonimo prijateljima, našim najmilijima, neku našu emociju koju u tom trenutku vlada nama. Stojanović je dugo u muzici, dobro zna da sada sledi teži deo posla, jer spot i pesmu treba promovisati kako bi ona zaživela u narodu. Potajno se nada da će pesma Oj nišavo moja reko postati pirotski evergreen poput pesama Oj devojče piroćanče, moj Pirot, Pirote grade ti kućo stara.